Dobro jutro, dragi ljudi, ovo je Teologija za jutarnju kafu, moj ime je Berić Dušan Bera, autor i voditelj ove emisije. Mi danas krećemo jednu novu sezonu, jednu novu seriju, 4 epizode, gde ćemo se baviti teologijom učenja, ili učenjem globalno, ako šire. Pa tako, eto, jedna interesantna tema, ako želite da budete bolji u učenju, pratite sve ovo što ćemo pričati i krećemo, nadam se da se skuvali kafu, čaj, šta god, već volite da pijete. Teologija uz jutarnju kafu je emisija koja ima za cilj da približi teme iz teologije, duhovnosti, neko svakodnevnom kontekstu. A nekad uzmemo stvari iz svakodnevnog konteksta, pa onda pokušam da ih razumem kroz neku prizmu teologije, ali uopšte onako praktično da razmislimo. Ovih dana mi je palo na pamet da nisam nikad govorio o učenju i da bi bilo interesantno da se porazgovara o tome, da i sam ne znam dovoljno o učenju, ne toliko praktično, ceo svoj život učim, tako da nekako intuitivno razumem učenje, ali ono što mi pao na pamet da je bitno da si teološki malo promisli, psihološki na svaki mogući ono, aspekt, tako da dobijemo jasniju sliku šta je to učenje. Pa tako, eto, ja se nadam da ćete vi uživati u svemu tome, a sa mnom je moj gost, Bojane, dobrodošao, ponovo na teologiju uz jutarnju kafu, neko me zove telefonom, pa da ga odbijem, iako sam utišao. Ali jednostavno tandrče mi iza leđa. Masaž. Pa me ovaj, ma da, masira me bukvalno. Živce no. Da, ovaj, u svakom slučaju, dobrodošao na teologiju za jutarnju kafu, eto, ponovo si tu, drago mi da te vidim. Meni je drago da sam tu. Da, iako mi smo se uviđali, među vremenu, najviše viđali smo se sad penjući na Olimp, mislim da je to zadnji put. Baš viđali. da, zajedno smo učestvovali u ovoj avanturi, ne mislim da posle toga i nismo se vidjeli. Pa ni, možda, da ne sećam se sad, mislim da nismo nešto na dugo, na duže. Da, ali na Olimpu je bilo super avantura. Fantastično, da. Najbolje, pa možda najbolje letovanje koje si imao u životu, to je sigurno. Isto, baš je bilo onako, pravo. Još da sam uspio da naronim školjke ko što sam želao i što sam sanjao i onda smo uništili sa onim kafićem, znači pokvarili su mi moje planove. Pa super, šta se dešava kod tebe? Pa evo sad baš vraćam se sa konferencije ove Crkve Božije u Srbiji, imali smo veliku konferenciju, oko 400 ljudi, super. Bili smo u Vrdniku, onako, bilo je naporan vikend, kako da kažem. Šta si radio, prevodio ili? Bio sam prevodio i pomagao malo kod toj nekoj redarskoj službi gostoprimstvu i onda nedeljom sad imamo dva bogosluženja, pa sam i tu dva put prevodio ovaj, govornika, tako da. To je challenge. Mi smo imali dugo dve službe, a sad... Teško bi se odlučio na takav potez dok se ti malo više ne naraste još. Ne, pa mi idemo na to da ta dodatna služba povuče tim u rast, ali vidjet ćemo. Pa to je bilo naše iskustvo, ali nekako taj neki core tim ostao je jedan i to nam je bilo prilično naporno meni lično. Znači jeste, nastali su novi timovi za slavljenje ovo ono, ali što se tiče core tima, sve je išlo preko mojih leđa i tu baš nekako nisam spreman ponovo da... Mi ćemo nešto da naučimo iz ove situacije. Pa vidjet ćete šta. To je tema, da, učenje. Ok. Kako bi ti uopšte objasnio šta je to učenje? Ajde, krenemo. Zato sam te pozvao kao neko ko je klinički psihijatar. Ti si klinički psiholog. Psihijatar je lekar. Da. Ti si klinički psiholog, da. On setio da nisi bio na medicini, nego... Da. Pa, kao što ti počinješ svaku epizodu da ono, teologija uz jutarnju kafu treba neke stvari svakodnevnog života da stavi taj kontekst teologije, da je teologija nekad bila tema za svakodnevne razgovore. Psihologija kao relativno mlada nauka je zapravo počela naučno da se bavi nekim pojmovima i temama koje su opšte poznate, deo svakodnevnice i onda je i neka tendencija je bila na samom početku da to mora sad precizno da se definiše i da se opiše da bi moglo da se posmatra i proučava i učenje je jedan, kako kažem, glavnih tema psihologije i psihologija učenja je ogromna oblast i na početku najviše pomaka je napravljeno u okviru tog pokreta, behaviorističkog pokreta, jel su se oni bavili konkretnim ponašanjem. Da, behavioralizam je, možda samo da pojasniš da pa, to je jedan pravac u psihologiji koji je u početku maltene ceo psihički život imao tendenciju da sve svodi na ponašanje, ne iz nekog
ne u nekom redukcionističkom smislu, nego više zato što je to nešto bilo pipljivo što mi možemo da zabeležimo i u tom nastojanju da bude naučen, on je svoje metode vezao za posmatranje, merenje ponašanja i hteo je na neki način za zaključivanje išlo iz tog pravca od ponašanja ka unutra. I ono, negde bilo je tu i nekog onako redukcionizma da se čovjek svodi na skup ponašanja, međutim to je davno napušteno, taj neki pravac i kako je psihologija napredovala, pogotovo danas ove neuropsihološke metode, sve ide ka tom nekom integrativnom pristupu i te neke stvari su napuštene, ali psihologija je učinjena u početku dosta napredova proučavanjem nižih organizama, jel, primata, pa čak i ono, još nekih nižih organizama, kao što danas imamo Jordana Petersona koji zaključuje iz jastoga, jel, što je meni onako, da, super ti je zaključak, kao metodologija ti ništa ne valja, ali ovaj, u principu učenje je promena. Uh-huh. I ovaj, mi o učenju govorimo kada dođe do neke promene. Učenje je promena individue koja može pod određenim uslovima da se primeti u ponašanju. Uh-huh. I ovaj, može da bude eksplicitna ili implicitna, znači neće svaka posledica učenja uvek da se vidi kod osobe, nego su potrebni određeni uslovi da se ta neka promjena ispolji. Znači nešto se vidi veoma jasno, a drugo je usvojeno znanje koje se ispolji u određenim uslovima. Sad, da li je to znanje, jel? Da, znanje ili iskustvo, šta god već. Obično kada govorimo o učenju, govorimo o usvajanju nekog znanja. Mm. U našem školskom sistemu znanje se obično svodi nešto, to može deklarativno onako da se ispriča, jel, da neko gradivo, međutim učenje je šire od toga, učenje je dosta vezano i za temperament, za karakter, za neke moralno-voljne karakteristike čoveka, što bi više možda spada onaj domen vaspitanja kada govorimo o oblikovanju čoveka na mnogo načina. Mislim da je biblijski posmatrano zapravo to učenje više bilo naglašeno nego usvajanje informacija. U principu da, ono, kada se Biblija bavi tom nekom mudrosti i kada se dotiče nekog vaspitanja, naglašava se taj aspekt. Mi znamo da u toj nekoj rabinskoj, ono, farisejskoj, kako kažem, tradiciji, oni su dosta naglašavali na memorisanju moralnih pravila, na Tori, jel, na tim nekim stvarima, i da su smatrali da je to ono preduslov, da je ta vrsta učenja i moralnog znanja preduslov nekog, da ti imaš u skladu s čim da se koriguješ, moraš da usvojiš sistem vrednosti da bi mogao da se koriguješ u skladu s tim. Međutim, ja kada razmišljam o Novom Zavetu, primećujem da iako se i dalje se naglašava potreba za poznavanjem Božje reči, za poznavanjem tih nekih kako starih zakona, istorije, proroka, tako i onog što je kasnije dodato, ali primećujem da se više ističe odnos. Uh-huh. I kada se govori, ono, mislim da to je Efežanija, piše da vi niste tako naučili Hrista, vi niste tako upoznali njega, mislim da se nekako od znanja više ide na spoznaju i na upoznavanje Boga, uh-huh, kroz odnos sa njim. Tako da to je nešto što ja mislim da je nekako u hrišćanstvu, i kada govorimo o učeništvu, jel, koje sama reč učeništvo je vrlo srodna pojmu učenja. E sad, kako bi definisali učeništvo? Ovaj, jako često, ja sam se dosta bavio tom problematikom, razmišljao o tom, ja sam po prirodi volim da učim, analitičan sam, verujem i da imam taj duhovni dar učiteljski, što znači da onako intrigira me Božja reč, lako pamtim, lako povezujem, i to je nešto čemu sam sklon, i nekad znam onako da budem zbog toga, nešto što je nos pojava toga, da budem onako striktan u nekim stvarima, nije tako neogo ovako da nema nikakvog prostora, međutim, samo usvajanje informacija retko vodi promeni, jel? To je promjena u smislu, ok, ako gledamo, jel, nešto se promeni u tvom mozgu, definitivno negde u tim engramima je zabeležena neka nova informacija, ali nigde mi, jel, duhovno se ne meri količinom usvojene informacije, jel, ne poznavanjem istine, nego usklađivanjem s istinom. Sad kad mi poznajemo istinu, da bi se uskladili sa istinom, treba da, jel, imamo snagu volje da to uradimo, treba naš karakter da je izgrađen, i to onda već dolazimo do tog nekog drugog učenja. Kada govorimo učeništvo je pre svega odnos, jel, to je odnos, recimo, nekog koje, da kažemo, ajde da ga nazovemo mentorom, mada učiteljem, mentorom, i tog koji uči, koji ima za cilj da dođe do te neke, da se usvoje neke promjene, dođe do neke promjene u karakteru, znanju, pa i veštinama, ali to je sve, na kraju dana, to je proces koji je vođen od strane Svetog Duha. I postoji to nadprirodno delovanje gde mi vidimo da
Bog je taj koji vodi taj proces i sam život je, jel, učeništvo postoji samo u kontekstu realnog života. Mm. Jednostavno ne može da se neko da ode u školu za učeništvo negde da se izdvoji iz realnosti pa da se vrati naučen, već hrišćansko učeništvo postoji u kontekstu realnog života. Tako da, eto, to je nešto što mislim da, onako, da su neki srodni pojmovi koje možda treba izdefinisati. Da, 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 jeste srodno je, da. Znači, kada pričamo danas o učenju, ti posmatraš to mnogo šire od samog usvajanja informacije. Definitivno. Mislim, i psihologija tako gleda na učenje. U principu mi možemo, kad pogledamo većinu stvari, mi svaku promenu kod individue, psihološku, podvodimo pod učenje. Psihoterapija je učenje, trauma je učenje. Većina patoloških procesa, ne u potpunosti, ali često do njih dolazi kao posljedice nekog učenja. Klasično uslovljavanje je taj poznati mehanizam, jel, koji je učio Pavlovljev, onaj pas, jel, gde mi kada određena draž se pojavi u određenoj situaciji, mi stvaramo očekivanje da će kad god se potrefi ta situacija pojaviti ta ista draž. Ako je ta draž vrlo intenzivna i neprijatna, to je bukvalno mehanizam stvaranja fobija. Mi počinjemo strahom da reagujemo na situaciju, na nešto opasno što se ranije desilo u toj situaciji. Čovek doživi panični napad u masi, u nekoj gužvi, i sledeći put, zato što je to bila intenzivna, neprijatna draž, on sledeći put kad se nađe u gužvi, on anticipira javljanje te draži i sam sebi izaziva ponovo taj neki, jel, panični, da, napad. Da, da. I sad to je u suštini učenje. Samo što kod tog klasičnog uslovljavanja zbog te nekog intenziteta draži može dovoljno, obično mi za učenje vezujemo za ponavljanje. U ovom slučaju kada nastavite neke fobije, često nema potrebe da dođe do ponavljanja, nego zbog tog nekog intenziteta to se negde u mozgu poveže i ljudi burno reaguju. Međutim, onda odučavanje obično zahteva ponavljanje, izlaganje istoj situaciji pod kontrolisanim uslovima, gde se ljudima uz neke druge strategije pomaže da se izbore sa tim negativnim emocijama i nekim stvarima koje će da ih pokrenu. Tako da i te neke jednostavnije terapijske intervencije su u suštini neko, kao kažem, preučavanje od nečega što smo ranije naučili. Vaspitanje isto učenje na neki način. Tako da, sad ne znam odakle smo krenuli, ali dobro smo stigli. Smo, da. Da, Pavlovljev eksperiment je onda bio vezan za pse koji kada god bi bio hranjen čuo bi se zvuk zvona. Da, i oni bi lučili pljuvačku kada se čuje zvona. Da, i onda su utvrdili da i bez hranjenja kada bi čuo zvuk zvona, da, pljuvačka bi... Da. I lučenje pljuvačke opet nije svesna neka aktivnost, nego je aktivnost autonomnog nervnog sistema, što i jeste... Da. Dosta bitna stvar za učenje, dosta tih stvari koje mi učimo zapravo uči taj deo našeg nervnog sistema koji nije pod direktnom kontrolom volje, i to su neka, kao najbolje objasniti, kao očekivanja našeg nervnog sistema i navike koje mogu da budu korisne. Kad mi učimo recimo da trpimo uskraćivanje vode, hrane, sna, bilo kakve prijatnosti, mi, jel, sposobni smo se nosimo u situacijama kada neke stvari nisu dostupne, ali ako smo mi navikli da uvek moramo da budemo potpuno zadovoljni, jel, to nije baš funkcionalno ponašanje, jel, život je takav da nisu ti uvek sve potrebe zadovoljene, i sad to može da se prebaci na emotivni život i uopšte na sve sfere života. Da. To je taj nekak karakter, kako da kažem. Da, možemo reći onda da se učenje nekako može podeliti, da postoje kognitivno učenje, da mi učimo kupljenje informacije, da postoji iskustveno učenje, da je to neka podela koju možemo upotrebiti. Pa i više od toga, jel? Imamo u smislu asocijativno učenje, bi bilo to neko možda kognitivno učenje, gde mi asocijacijom iz nekog prethodnog znanja primenjujemo recimo neko znanje na novu situaciju, i gde mi po asocijaciji, na primjer, ne moramo da budemo u takvoj situaciji, ili po analogiji sa nekom drugom situacijom mi primenjujemo znanje, jel? To bi bilo neko asocijativno, kognitivno, implicitno učenje gde mi nemamo vežbanje. Jel? Da, mi kada učimo, ne znam, kada učim da serviram smeč servis, ja moram da ponavljam da moje telo nauči neke stvari. Ima tu i taj kognitivni element, ali neko korak po korak koriguje svaki moj pokret dok to se ne uskladi i ne usvoji po nekom automatizmu to nešto što onda bude i elegantno i efektno, u smislu da celo telo se fokusira na tako nešto. Da, definitivno ima ta kognitivna komponenta,
Ali kada bi ja svaki put razmišljao o svakom... Ne mogu da uradim. Tako da ima taj neki deo motornog učenja. Kažu, jedan isto koncept, učenje po modelu, gde, to je opet neko implicitno učenje gde mi učimo o ponašanjem, ali često i to je više onako kao kad dete pokupi neke... ne znam, stvari od svojih roditelja, što je jednostavno stalno uz njih, pa ima iste uzrečice, ima iste neke tikove i slično nešto. Da ne pričam o nekim navikama, ali u suštini to je opet može biti to neko implicitno učenje i mi opet u Svetom pismu imamo često da mi treba da budemo, pogotovo ljudi koji su postavljeni na mesto autoriteta, treba da budu određeni model, uzor, da se pridržavaju nekad nekih malo i strožijih pravila, ne zato što oni nemaju slobodu da žive drugačije, nego zato da bi svojim primerom ne bi, jednostavno, bitno je šta je, kakvu poruku taj način života nekom ko je, recimo, slabiji u veri, manje zna, poručuje. Tako da ono, što kaže Pavle nekad, ja imam slobodu, ali se uzdržavam zarad slabog brata ili sestri, ali hoću da moj život mu ne daje neku pogrešnu poruku koju on sad ne može. Znači, on se podređuje procesu učenja nekog drugog i živi u skladu s tim. Da. Tako da to ima taj, to se zove isto i vikarijanski model učenja. Tako da ima različitih. A spominjao si fobije. Fobija je nešto što mi usvojimo bez promišljenja o tome. Da. Ona je, kako si rekao, bazira na intenzivnom emocionalnom iskustvu. Obično je to neki strah ili trauma koja u nama stvori taj, kako da kažem, koji, ne znam, ono, ne razumski, nego instinktivni više, ono, potrebu da se odbranimo od opasne situacije. Da, i sad to... Ali sad kako ti to promeniš? Kako naučiš da se ne bojiš svega toga? Jer ako je to tako intenzivno doživljeno iskustvom... Pa, u principu, sad bez da ulazim u neke konkretne stvari, ni iskreno kažem, ni ti raspolažem dovoljnim znanjem da sad idem baš na neurološkom nivou to da objašnjavam, ali u suštini jedan termin koji mi koristimo su veze u mozgu. I sve što jednostavno u mozgu se stvara veza između nekih stvari, pogotovo za te stvari koje su vezane za opasnost, za nešto od čega treba se zaštititi, pa imamo onda onu fight flight reakciju, dodaje se i ta reakcija faint, da se čovek može da beži, da se bori ili da jednostavno se onesvesti da bi izbegao neku opasnost. Jel to je kako bi, po evolucijnoj teoriji, adaptivno ponašanje. To se uči, kako se odučava, jednostavno obrnuto od ovoga, neintenzivnim. Ima jedna intenzivna metoda, to se zove flooding, gde ti staviš osobu u tu situaciju i ne daš mu priliku da ima izlaz iz situacije. Recimo, ti se bojiš paukova, panično, ne sad ono kao što se u principu pomisli svako normalan se boji pauka, nije prijatno, ali ti staviš osobu u sobu sa puno vrlo velikih i ružnih pauka koji su potpuno bezopasni i ne daš mu da izađe. I posle nekog vremena jednostavno dođe do te desenzitizacije, on jednostavno izložen je nečim što njegov mozak kaže da je opasno, ali ništa opasno se, ništa loše se njemu ne dešava i ne znam koliko se to i dalje koristi. Zato što je kao mučenje više. Jeste mučenje, ali radilo se uz pristanak. Sad ja ne znam, mi smo učili da to ima efekta u nekim situacijama. Ja sam tako pobedio strah od visine, jednostavno suočavajući sa visinom. Ja sam se pojavio strah od visine tako što moj pastor Mika vodi na skelu od 8 metara dok smo stavljali rigips u crkvi. Jednostavno naučiš da se ne bojiš i to je to. Koji da imam negde duboko, onako podsvesno, ali onoče u... Imam osjećaj da bi mi se vratio ako bi doživeo nešto onako neprijatno na visini, ali u suštini kako se radi sa fobijama jeste da se postepeno ljudi izlažu tim nekim negativnim situacijama i uči, u isto vreme se osoba uči da ne reaguje nekim drugim tehnikama opuštanja, da nema taj jak emotivni odgovor. Tako da ima ta druga neka tehnika, ako se ti bojiš paukova, tebi neko dolazi i kaže evo ti ova knjiga, u toj knjizi ima slika pauka preko cele strane, aj samo nek ta knjiga bude tu kod tebe. Ne moraš je listati, ne moraš je otvoriti. Aj sad otvori knjigu i listaj. Možeš 30 strana da prelistaš, pauk je negde tu, ali verovatno nećeš doći do njega i sledeći put, ne znam, ti moraš da gledaš te da pipneš sliku pauka, posle nekog vremena ti donesu pauka, ne znam, u onom terarijum, u akvarijum, kako se to već zove,
Kažu da su ljudi koji su imali fobiju od pauka došli do toga da su smeli pauka da stave u usta. Jel, što je ekstremno, ali kao da to su neke anegdote koje smo mi na studijama slušali. Tako da u principu pod kontrolisanim uslovima ljudi se postepeno izlažu tom nečem što je neprijatno, za čega su vezane neprijatne emocije i pomaže im se da nekim drugim tehnikama da imaju adekvatan emotivan odgovor na tu draž. Da. Tako da je to nekako, ono, to je neka blaža. Da, da. I ako znaš, razmišljam to što si sam spomenuo, da misliš da bi ti se možda vratio taj strah u nekom novom emocionalnom iskustvu, mislim da sam to i doživljavao, da, na primjer, ne bojim se više visine kad sam sam, ali ako je pored mene neko koga ja negde doživljavam ugroženim, moj strah se intenzivira u vezi te osobe. Pa tako, kad vodimo grupu negde dece, na toranj neki, gde je sve bezbedno, ja se sklonim od cele grupe, zato što imam intenzivnu potrebu da zgrabim dete i da ga držim. Znači, da mu ne dam da, znači, ono, i bukvalno ih malo tretiram, onda sam naučio, skloni se, pusti ih da uživaju, da. Bezopasno je, a ti se skloni ovaj, jer to je samofobija. Ali za sebe nemam. Ako sam sam, mogu prići ivici, gledati ovo, ono, čini to neko, ne mogu više. Tako da mislim da se malo promeni. Kaži mi u vezi usvajanja informacija, što tu možeš da nam kažeš? Kako se to dešava? Kako mi uopšte usvajamo informacije? Mislim na kognitivno. Pa, sećanje ljudske i usvajanje informacija, to je dosta onako, pa ne znam, vjerojatno je tu napravljen isto neki progres u nauci, nisam pratio, ali ljudska memorija je vrlo zanimljiva stvar. Prvo što je nepouzdana, krajnje nepouzdana, da. Ali sad dobro, ako govorimo uopšte u pamćenju, jel mi imamo to neko epizodičko pamćenje, što je kao film našeg života, to je neka epizodička ta memorija, i imamo tu neku pojmovnu memoriju gde mi pamtimo definicije, pojmove, sad sam ja zaboravio malo i terminologiju tu. E sad, baš sam sad nedavno slušao neki podcast gde sam slušao tom čoveku koji je napisao neku knjigu, neke svoje memoare, i kako je on kao mali bežao u sklonište za vreme bombardovanja Londona. I njegov brat kad je pročitao tu knjigu, kaže, rekao, ti si svo vreme dok je bombardovan London bio na selu, ti nisi proveo dan u Londonu pod bombama. I kaže da ovo je nipro na neko vreme, i onda se na kraju stvarno povezao u glavi, pa jeste stvarno, ja sam iz priča mog brata koji je bio u Londonu i kojim bili sam to u svojoj glavi iskonstruisao sećanje, ali to su neka rana sećanja. Tako da, ovaj, to je zanimljivo, u istom podcastu sam slušao, taj jedan pisac je rekao da je on napisao neko delo povodom mesta na kom je bio, i kada se vratio posle nekog vremena isto mesto, vidio kako je pogrešno prikazao neke stvari, a bio ubeđen da je to tako. Tako da memorija je dosta na neki način nepouzdana. I ovaj, a s druge strane, ima taj, jel, fenomen, ono, kažu ljudi, u susretu sa smrti ceo život mi je preleteo kroz očima, što je zabeležen fenomen. I ovaj, postoji neka čak teorija o apsolutnosti ljudske memorije, da mi ništa ne zaboravljamo. Jel, ono, hipnoza, recimo, ili tako neke stvari. Izvuku informaciju koja ti nije dostupna, i sad, sad opet teško je reći da ljudska memorija je apsolutna samo zbog toga, ali definitivno kao da jednostavno da puno toga je nama nedostupno i pod određenim uslovima može da se vrati. Što meni opet, kad razmišljam teološki, postavlja pitanje, jel, gde počinje ljudska duša. Jel, mi znamo da jednog dana, jel, da Sveto pismo podrazumeva besmrtnost ljudske duše, jel, koja nije ja verujem, jel, Sveto pismo nigde ne govori o duši bez tela, nego nekom drugačijem telu, ali u nekom momentu, jel, nije baš tu sve jasno kako će doći do te promene iz tog običnog tela u proslavljenju, svi ćemo, ovo naše telo će se raspasti i te tako neke kaže, stvari. Tako da ja stvarno verujem da mi negde smo, da postoji neki, na neki način čovek postoji nezavisno od tog telesnog, da to nekako, ne mogu to da objasnim, ali nekako mi ukazuje da tu ima nešto što jednostavno Bog ima način da nas ovaj očuva i bez tog tela, i da to negde da propadalo naše i naš mozak propada vremenom, jel, amnezija kod nekih ljudi. Međutim, i u toj amneziji gde ljudi, ono, fizički se vidi da im je mozak upropašten, onom, oni se nekad imaju i taj moment, ovaj, u demenciji, imaju taj moment hipermnezije gde se sećaju nekih detalja iz detinjstva koji su, ono,
E sad, kod pamćenja gradiva, mi u principu ono što mi zapamtimo prođe u našu dugoročnu memoriju, imamo i tu kratkoročnu memoriju u kojoj su informacije obično prisutne kao RAM kod kompjutera. I sad taj kod amnezije nama, mi kao da nekad izgubimo pristup toj dugotrajnoj memoriji i to opet nekad je selektivno, nekad je apsolutno. Da, da, da. A s druge strane postoji poremećaj gde ljudi izgube mogućnost da iz te operativne memorije zapamten prebaci u ovu memoriju. Tako da on može da operiše, on se seća svega što je bilo do određenog dana, ali od tog dana nadalje on ima jako velik problem da bilo šta doda na to sećanje. To ima i onaj film neki o tome, sam mislim da je Adam, da, ima filmova. Sad, to isto pokazalo se da postoji, tako da postoji ta neka razlika. Sad, što se tiče usvajanja jel, informacija, ja ne znam, ja lično onako, za mene se neke informacije lepe, neke ne mogu nikako da nateram da mi uđu u mozak. Mi u školi smo opterećeni sa tim osvajanjem informacije, često su to neke informacije koje su bitne samo da dobiješ ocenu i da završiš razred. I zaboraviš ovdje. I ovaj, mislim da je to prvo na pogrešan pristup, ono, pitanje je uopšte koliko su korisne te informacije i mislim da se kod nas to nekad prenaglašava, koliko se mi formula sećamo iz matematike ili fizike, ali ja ne pamtim mnogo, nekih se sećam, jel, obično neke koje sam koristio u životu za nešto, mada nisam u toj oblasti pa ne koristim formule, ali moj neki stav je da je dosta, dosta bitno šta ćemo mi s tim informacijama, jel, šta ja mogu s time da uradim, jel, mislim da ovo možda i druga tema, ali mislim da motivacija je jako presudan faktor u usvajanju znanja, pogotovo danas gde mislim da škola ne ide u korak sa načinom kako mladi ljudi primaju znanje i informacije, niti ide u korak sa činjenicom da je količina informacija kojom smo mi danas izloženi, ono, pa ne znam, ono, ne znam koliko puta već, to su stotine puta, ja ne znam šta da kažem. Mislim, nekom isto pričao da krajem 19. veka, je to bilo tad ili možda ranije, ajde kažemo da je srednji vek, da bi obrazovana osoba pročitala života, da, 40 da. Knjiga recimo, ja danas za godinu dana pročitam 40 knjiga, ja, da, i nisam obrazovan. Koliko oni za ceo život ono, da, u nedelju dana. I mi sad gledamo ko je to. Koliko, da ne pričamo o vestima, jel? Da smo mi jednostavno i prezasićeni informacijama, da ne znamo, da mislim da se nauka ne bavi dovoljno time, ne može da ide u ozbiljno istraživanje, ne može da ide u korak sa usvajanjem novih tehnologija po pitanju učenja i znanja. Da ne pričamo o tome, jel, svako ko je gledao, ako je gledao onaj film o Google, ovaj Netflixov dokumentarac o tome kako Google nas dresira praktično, kako otima našu pažnju. Google je mašina na kojoj misliš da ne mogu ni ja da se setim. Social Dilemma. Da, Social Dilemma, da. E to je isto, mislim, to je mašina za dresuru. Ovo što sam pričao u učenju, sad čovjek koji, jel, mi vaspitamo našu decu, pravimo programe, ovo je mašina koja uči o tebi i koristi to da te uči da se ponašaš kako da, hoće. Da. Ima snagu, jel, čitavog interneta da to čini i mi to stavljamo deci u ruke i uopšte ne ulazimo u to neke zavere i to jednostavno to krade pažnju deci. Ma to je ludački potez, nekontrolisano to radi. Da, da, i sad tome se radi da mi jednostavno da nauka ne može da se sa ozbiljnim istraživanjem isprati to. Sa nečim što će biti istraživanje u psihologiji, a psihologija nije egzaktna nauka i zato naša metodologija je vrlo složena, jer mi hoćemo da budemo objektivni. Kad god, mislim, sve što se tiče ljudi je subjektivno. I sad mi, da bi se ozbiljne istraživanja vršila, opet bi morala se koristiti ista ta tehnologija, jel, koju proučavamo i njen efekat. Tako da mislim, ali definitivno mislim da je jako neodgovorna činjenica da se dozvolilo da deci se daju smartfoni, da oni vaspitavaju našu decu, da ne pričam, ja sam vidio efekte koja je ova razuzdana vo kultura i neke ideje koje oni propagiraju, ja sam lično video kako je uništilo neke mlade umove, koji vjerojatno su bili labilni, ali su im neke dodatne ideje koje se tiču tih identiteta ili raznih,
oni su počeli u svom, jel, u tom nekom uzrastu adolescencije, kada je tvoj identitet inače labilan i ti ga preispituješ, tebi ti neko unese još veću konfuziju da preispituješ neke stvari koje, mislim, kao što su pol, jel? Gde, pa da, da, što seksualnost, što ja ne, ok, ne, ne kažem, neki ispitaju i sve to, ali u tom uzrastu ne treba im to. Je, oni, posebno nudeći im priču da će im to rešiti probleme. Da, da. Koje nisu realno problem. Da ne pričam posle. Da, ja mislim da je to najveći zločin tu. Lično to je moje mišljenje. Slažim se. Ja mislim da mnogi od njih koji preispituju svoj rodni identitet, zapravo preispituju ga zato što su nesretni. I onda im se ovo ponudi kao čarobno rešenje, čarobni štapić, ako ovo uradiš, bit ćeš sretan, a šta kad otkriješ da to nije bio ni uzrok? Šta onda? U adolescenciji deci treba stabilnost, treba im pomoći da što više stvari u njihovom životu bude stabilno kada njihov unutrašnji život nije. I šta, no, kada se završi taj period koji je period od odrastanja i sazrevanja, treba da se sretnu sa drugim nekim. Mi treba njih da zaštitimo u tom trenutku jednostavno, što ne znači da treba da zauvek da ih štitimo od sveta. Ma da, ali mislim da ta prodaja tog hedonističkog pristupa, ono, taj pristup, bit ćeš sretan, rešit ćeš probleme ako rešiš ovo, je zapravo laž. Ne, ti i ako ne promeniš svoj porod, šta god već, ne znači da ćeš biti sretan i ispunjen, i ne znači zato što si muškarac, u telu muškarca, da ćeš biti sretan i ispunjen. Znači, to je prosto laž. Nije garant sreće. Ali to je ono što im se nudi kao priča i mislim da je to jako destruktivno. I kad već govorim o učenju, jel, preskače se stvarno neke stvari koje čovjek mora da nauči da bi mogao da se nosi sa životom, sa jednostavno realnosti života. Sreća je drugačije ko, mislim da ono što sreća bi trebalo da znači je drugačije od ono kako nam to prodaje. Sigurno, ovo što se prodaje potpuno laž, znači to je toliko ono, kako da kažem, ja i Gale smo se bavili ovim filmom koji se bavi oksikodinom. Pogledao sam seriju, da. Pa da, i razmišljam o tome, ali kad gledaš kako je to sve prodano, prodano je kroz to ono, ti to zaslužuješ, to je ono, rešit će ti, bit će ti, ne znam nija šta, i prodavanje sreće prodan je oksikodin. I sad opet ovi danas sam slušao, mislim, Hiri su gostovali su mu neki lobisti za psiho... za ove halucinogene droge. Aha, da, to je sad popularno. I, da, ali ceo koncept prodaje tog jest opet vezan za taj osjećaj sreće, ispunjenosti. Ovo, da, to je skroz jedna nova tema. Da, mi samo spominjem. Koja isto nije nova, nego ja sam svoje vremeno još, ajde, ne pominjem šta sam čitao, neću da reklamiram, ali nije ništa novo, isto dolazi u talasima. Jeste, ali uvijek je koren u ovom hedonizmu. I možda kao neko zaključno pitanje, da li ti u našoj sposobnosti učenja možeš vidjeti trag Boga? Ja razmišljam i o tome da posmatrajući ljudsku sposobnost učenja, da mi možemo naći biološke elemente, to je sigurno, ali kako i sam kažeš, sama sposobnost čoveka da zapamti informaciju je, pa je čak i životinje, jeste meni fascinantna, gde se to skladišti, kako se to, mislim, u kompjuteru mi je jasno, znači, 1, 0, 0, 0, znači, i postoji, ali ti kad gledaš i ljudski mozak, ja znam da sad napreduje neuronauka i ostalo, ali mislim da nikad neće uspeti da pronađu gde mi to zapravo skladištimo, neke informacije hoće, znači, ukloniš taj deo mozga, ti ne možeš to da zapamtiš i to je tako prosto, a mislim da zapravo naša sposobnost učenja, pamćenja, usvajanja prosto prevazilazi samo biologiju čoveka. Pa, to ja negde verujem da je tako. Nauka, psihologija je išla dosta na početku po toj analogiji sa računarskim procesima i zanimljivo koliko zapravo može da se to opiše, to je jako jedan dobar model. Ali svaki model vodi redukcionizmu. Mi sada imamo ogroman napredak u tom neuroimidžingu i toj neurologiji. To opet, koliko god da širi sliku, opet vodi u nekom redukcionizmu. Mada je mnogo, mnogo napredovali. Ali ja ne vidim, i dalje mislim da je dobro da nauka napreduje u tom pogledu. I mislim da
ne verujem isto da će ikad to moći do kraja da se objasni. Ja sam fasciniran činjenicom da mi kao ljudi možemo da učimo. Ja uživam da učim i meni je, ne znam, ta neka sinteza znanja, to je nešto što mi je onako bukvalno kao, ono, zahvaljujem se Bogu što mi daje da mogu da jednostavno razmišljam o stvarima, da povezujem da razne grane nauka, da povezujem razna znanja iz raznih izvora, znači neku, makar to bila pogrešna neka slika sveta, ja uživam u tome da promišljam stvari i stvarno gledam na to kao na jedan blagoslov. I nekako, mislim, nekad je to i teret, jel, kažu ljudi, ono, ima bite i neke poslovice, to me kao... Ko množava znanje, možda... Množava i muku, ali to su slatke muke, kako da kažem. I, ovaj, i opet, i, zašto je muka nešto nužno lošim? Jel može da se pobegne od muke? Ja mislim da svaki put kad čovjek promišlja teške stvari, da na kraju, jel, dana ti... doći ćeš i do svojih granici i gde moći ćeš jedno da kaže ili ne znam ili da veruješ da Bog zna i da Bog ima objašnjenje i ja sam fasciniran tim, ja bi stvarno onako volim činjenicu da kako pa da kažem, ja sve više vidim je, vidim i ruku Božju jer mislim da to jeste da se vidi, znači kako mi učimo. Interesantno mi je bilo ovaj, sad nisam neko vreme pratio šta se dešava u području veštačke inteligencije, ali znam kada je ovaj ChatGPT položio test, nije da bitno. Ja to nisam ispratio, nisam ja razumio šta je on to uradio. Pa položio test koji je pokazao da razvija znanje, znači i ovo ono, da naučnici prosto nisu mogli da objasne šta on to radi. Znači da negde usvajanje znanja prevazilazi naše razumevanje. Znači, mislim da je to pokazati sad opet, ovo ovako je čisto moje razmišljanje, ovo nije nikakva tvrdnja niti ništa, o. Ali posmatrajući čoveka, dubok moj zaključak jeste čovek, njegova sposobnost učenja je zapravo trak slike Božije u nama i prevazilazi samu biologiju. To je nešto, kao kad pričamo o DNK, mnoge stvari su logične dok ne postaviš pitanje, pa kako je to tako moguće? Toliko savršeno da se prenese informacija, kako je to moguće? Mislim, jasno nam je šta je, ali kako je to moguće? E, tu negde već izlazimo van područje, ono, i prosto moramo da prihvatimo da postoji negde i trag Božije. To smo baš pričali o ovaj, jednom o toj veštačkoj inteligenciji i sa nekim prijateljima koji jako vole Balašić, onda, oni su onako kao imali neki bojažljiv stav prema tome kako šta će sve biti, jel to je ono još dok je malo to krenulo, da li će to sad nešto da utiče negativno sve, ja sam rekao, ali veštačka inteligencija nikad ne može da napiše sve imo ništa, imo nije, na primer, jel, i to je toliko lepo. Može da napiše Biden je naše sunce. Da, ali ne može da napiše sve imo ništa, imo nije, može da jel, i koliko ta jedan stih nama znači, kad ga čujemo, kako ga mi savršeno razumemo šta znači, ne znam da li veštačka inteligencija može da razume to, osim po analogiji šta ljudi razumeju, pa da to neko kodira u nešto što on može da razume, ali nije to to. Ne, prosto prevazilazi neki moj nivo poznavanja materije. Da. Znaš, zato sam negdje prestao da pratim previše. Pokušam da slušam, ne mogu da shvatim terminologiju, ne baratam terminologiju, onda prosto negdje ovaj... jednostavno ne pratim više toliko sve to što se poslušam po neki podcast. U svakom slučaju pričali smo o učenju i učenje je fascinantna sposobnost. Mi ćemo nastaviti, još jednom ćemo se videti u seriji. A sada da zaključim, ovo je bilo teologija uz jutarnju kafu. Nadam se da ste uživali, da ste nešto novo naučili u učenju i da ste možda motivisani da krenete sami da učite. Pa eto, pratite ovu seriju i podržite nas. Vidimo se, ljudi. Never.